Имя Отца и Сына и Святого Духа. Ах, мы бы хотели, братья и сестры, да охарактеризуемо наше današнее время и человека в нему. Могли бы мы речи, да današний человек робує моди на всім нивоїма свого живота. И у одеванню, и у исхрани, и у молитви, а нашто мода путовання, желя, незаяжлива желя за путовањима. Люди путују на разне стране по свету, са циљем или без циља. Тај циљ је најчешће, нажалост, уживање на летовању, проводи и тако даље. Са та путовања у суштини су приземљена и служе само телесном човеку. А човек није само тело. Čovjek je pre svega duša sa telom zajedno. Pa i mi, pravoslavni hrišćani, braćo i sestre, spremamo se na jedno veliko putovanje. Putovanje koje traje ne nekoliko sati, ne jedan dan, ne nedelju dana, ne mjesec dana, nego putovanje koje traje punih 7 nedelja. To je putovanje kroz sveti veliki uskršnji post. Putovanje koje ima svoj cilj. Cilj našeg putovanja jeste susret sa vaskrsnim Gospodom. Susret njegove samo vaskrsenju i samim tim i naše vaskrsenju kada dođe vreme za to. Poznato je da čovjek kad se sprema na neki put, što je put dalje, to je priprema za to putovanje veća i ozbiljnija. Ako čovjek ide na kratko u varoš da nešto kupi, ne trebamo nikakva priprema. Ode i vraća se sve u redu. Ako planira da ostaje negdje duže, onda ozbiljnije se priprema. A za duga putovanja preko okeanska, onda priprema traje veoma, veoma dugo. Razmišlja čovjek šta će mu na putu trebati, šta treba da ponese na taj put i da ne ponese nešto što mu nije neophodno, nešto što će ga opteretiti. Tako i mi spremajući se za sveti veliki post, braćo i sestre, Sveta crkva odredila vreme za pripremu za to naše putovanje. Priprema počinje već danas sa nedeljom mitara i fariseja. Naša priprema za to putovanje traje pune 3 nedelje, a putovanje traje 7 nedelja. Znači sve u svemu od sada do Uskrsa 10 nedelja treba da se pripremamo i da provedemo na put. Danas treba da vidimo šta nam je potrebno za to naše putovanje. O tome nas uči današnje sveto evanđelje koje smo slušali ovdje na svetoj liturgiji. Gospod ispriča jednu kratku priču, ali duboku po smislu i po značaju. Dva čovjeka uđoše u hram da se mole Bogu. Jedan farisej i drugi carinik, mitar. Onaj koji skuplja porez, koji naplaćuje carinu. Dakle, oba čovjeka su vjerovala u Boga, jer su došli, kaže, da se pomole Bogu. Ali njihova molitva je bila različita. Farisej stao je napred, ispred svih, podigao glavu, i počeo Bogu da zahvaljuje što nije razbojnik, što nije lopov, što nije priljubočinac, onda redio sve dobra dela.
postim dva puta u nedelji, dajem desetak od svega što steknem i hvala ti Bože što nisam kao ostali ljudi ili ovaj mitar pozadi što je mene načinit. Nisam takav grešnik kao što je on. Kako je to molitva bila toga Fariseja? Molitva bez dejstva. Zašto? Jer je bila protkana i ispunjena velikom gordošću. A gordost je pogubila i arhangela Božjega, svetonosca, koji je od arhangela postao satana, jer on je prvi se pogordio svojim činom i htio da se uzvisi na mesto Boga. I tako je doživio taj strahoviti pad i otpor od Boga i od arhangela postoje satana, đavo. I osnovni greh svakoga čoveka, iz koga se mnogi drugi gresi rađaju, jeste u stvari gordost. Gordost ovoga fariseja pokazuje nam u čemu se sastoji. Ovaj drugi čovjek, mitar ili carinik, koji je bio svestan svojih grehova, jer kaže narod, ko cedi med, liže prste. Tako i carinik, skupljući porez, ponešto je iza sebe odvajao. I bio je svestan toga. Carini su bili najprezreniji stalež tada u narodu, jer se znalo da oni uzmaju ne samo za državu, nego i za sebe. I zato su i ljudi prezirali. Ali eto, ovaj carinik, svestan svojih grehova, stao je pozadi u hramu, sagio glavu, nije se usuđivao ni oči da podigne k nebu i bijaše se u prsa govoreći: Bože, milosti budi meni grešnom. I Gospod završava svoje evanđelje, svoju pouku: ovaj otide kući svoje opravdan, ovaj mitar, ovaj carinik, a ne onaj farisej. Dakle, šta je to što je mitra, toga carinika, opravdalo pred Bogom, što mu je pokrilo sve njegove grehe koje je imao? To je njegovo smirenje. A Gospod, znajući to, u svojoj nauci smirenje je postavio kao prvu lestvicu za sve hrišćane na putu uzlaska ka nebu. Blaženi siromašni duhom, jer je njihovo carstvo nebesko. A siromašan duhom je onaj koji je svestan svoje nemoći i Božije svemoći. To je to smirenje. To je izvor svih ostalih vrlina. Kao što je gordost izvor svih grehova, tako je smirenje izvor svih vrlina. I pojedini sveti oci govore: Bože, daj mi dela farisejeva, a smirenje carinikov. Jer farisej imao neka dobra dela. Imao je dobra dela. Postio, davo desetak, nije činio nikome zlo. Nije pravilno, dakle, nije bio ni priljubočinac, ni ubica, ni lopov, ništa. To su ta dela koja bi mi i mi želili da imamo. Ali bez dodatka tim delima, bez njegove gordosti. Nego dela farisejeva, a smirenje carinikovo, to je ono što nam je potrebno na našem velikom putovanju. Jer na tom putovanju kroz sveti veliki post mnoga iskušenja vrebaju s raznih strana, neprijatelji se oko puta, razbojnici danas se napadnu, danas ne opljačkaju. To su razne iskušenja koje nas mogu skrenuti sa toga puta našega
ili nam naneti veliku duhovnu štetu, pa da ne možemo da dočekamo onako kako bi trebalo sveto vaskrsenje Hristovo. Zato je potrebno, braći i sestre, da od danas počnemo pripremu toga posta. Taj put od 7 nedelja je telesni post, a duhovni post počinje danas. Od danas da počnemo da vodimo računa o svojim delima, o svojim gresima, da ih se setimo, da ih pribeležimo, da ih poređamo i da ih ispovedimo, da se pokajemo za njih i ispovedimo, da bi nam i Gospod oprostio, kao što je ovaj carnik govorio smireno: Bože, milosti budi meni grešnome. Neka bi Gospod, molitvama Svete Bogorodice, svetih ugodnika Božih, današnjeg koje slavimo preput Makarija, egipatskog velikog podžnika Božjega, i svetog Marka, efeskog velikog borca za čistotu vere pravoslavne, da Gospod njihov molitava radi i nama podari snage da to naše putovanje za koje se pripremamo danas završimo uspešno, da dočekamo u duhovnoj radosti obnovljeni, preporođeni, očišćeni od svojih grehova i da uđemo u sveto vaskrsenje Hristovo, a da nas Gospod udostoji kada pođemo odavde, da nas primi u carstvo svoje nebesko, da tamo i mi sa svima svetima slavimo njega čudesnog Gospoda i spasa našega sa Ocem i Duhom Svetim kroz vekove i svu večnost. Amin. Evo.